Neka zlo napusti tvoje telo. Šta se desilo? Gledaj me u oči. Gledaj me u oči. Ali... Šta si osjećao? Osjećao sam da nešto ima, nešto ne mogu. Objašnjenja nema. To su zli duhovi. To je borba pozitivne i negativne energije. Kad pozitivna energija počne da se instalira, ona otkriva negativnu energiju koja je u vama. I onda dolazi do ove reakcije. A sve ostalo je suvišno da se priča. To je misterija. Taj prst je kraći. Taj prst je kraći. Da vidim drugi. Od rođena tako. Vidite. Stara legenda kaže, pazi se onih, kaže kojih, obeležit ću ih ja.